Da radite malo. Jeste vi završili? Gotovo, kasnite. Ne kasnim, u 12 sam rekao da ću dođu. Znači, gotovo? Gotovo, da. Bravo, jeste se umorili? Ne, možemo još. Možemo još, važi. Evo, ova ekipa još radi. Da. Čekaj, dečko, da te slikam kako radiš, da ne bude... Nisi. Koliko ste zasadili vas dvoje? Puno. A? Puno. Puno. Mlada dama. Rukavica obavezno. Da, da. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala, izvolite. Koje je to po redu sadnica vaša? Nismo brojali. Niste brojali? Nismo brojali, mi svi sadimo zajedno. Znate šta će biti tu dobro? Jednog dana, kad provedete tu unuke, pa da kažete, e, deco, tu je vaša baka sadila. Da, da. Kamenito je tu. Teško za kopanje. Pa jeste malo. Hmm? Jeste malo, momci kopaju mi sad. Ima može tako. Se sve. Sve se može. Evo tamo još rade. Zajedničkim snagama. Tako je. Ovde se još radi. Pa gde je pesma, aman? Bilo je. Bilo je, malo se sve spavao. Dobar dan. Da kažem sreća rada, ali gotovo. Jeste to sve zasadili? Pa jesmo. Jel teško bilo, nije? Nije. Lepo, čist vazduh. Jeste, lepa priroda. Lepa priroda. Po vreme. Sad sam rekao ove gospođe jednog dana, kad provede unuke tu, ima kaže, e, deco, ovde je vaša baka. Jeste sadila. Da. To je najlepše. Dobro, nadamo se da će da uspe. Da, da će pa. Biti uspešna. Hoće. Akcija. Mada je kamenito, vi nosite ovo, nije to za dame. Samo pomažemo. A, pomažemo, dobro. Ovde se još radi. Zdravo. Je li gotovo? Ima još. A, školiko imate? Kaže Darko, 30 cm treba duboko da bude. Devojčica kama pa digni se te vidim, bravo. Hajde da vidim kako ide ceo postupak. Čekaj da nađemo. Nađite gde nema kamenja ako ima toga. Ne teško. Hajde. Koliko ste zasadili? Dosta. Vas dvoje? Dosta, ne. To nismo brojali. Ali ima možda 15. Recimo. Vi ste volonteri, ali... Pri kome? Planinari, šta? Planinari smo. Planinari, bravo. Zato je nešto tako. Odlično. Hajde da nađemo. Baš bih volio da vidim ceo postupak. Evo, može tu. Jer to znači da vi poznajete zemljište? On bolje nego ja, iskreno. I sad to treba 30 cm duboko. On kopa, a tvoj zadatak je da zasadiš. Vi ste mladi, sad sam i njima rekao. Jednog dana kad dovedete ovde unuke, pokazat ću ti. E, 2024. mi smo ovde sadili. Jeste, to je baš lijepo. Nije vam prvi put, jel? Nije vam prvi put. Meni jest. Kama skini taj kačke tamo, neće... E, tako, da te vidimo. Sunce smeta, pa zato. Radimo u tajnu agenciju. Lakše je tako. Bravo. Kamenja, kamenja ima mnogo. Još malo? Đuriću, ti si, jel da? A? Đurić. Jel tako? Nije, nije, Panić. A? Panić. Rukavice, gde su ti rukavice? Darko, kontrolišem rad. Mnogo kamenja ima. Pa da, to je taj teren. To je taj idealni zapravo kamenja.
Evo posadili smo, ovo je šta? Šta sadite? Crni bor. Kontejner. Svaka čast. To je isto imeno kao ova sastavljena iza i da je vratilo. Tu je nekad bio crni bor. Dobro, devojčice, kako se zoveš? Marina. Marina? Marina. Marina, Marina, zašto pesmu? A, znam, ima ih. Već mnogo dana? Ima ih više. A ti kako se zoveš? Nenad. Nenad? Evo, ja ću zato svi ti vredan. Ajde, srećan rad. Živjeli. Hvala. Darko, da završimo priču. Ovakvih prostora u okolini Pirota ima dosta. Gde treba da se... Pa, dobar deo je pošume. Što se tiče isto državnih zemljišta, skoro kompletno da je pošume. Ostali su nepristupačni tereni. Najveći deo nepošumljenih površina su u privatnom vlasništvu. A šta sa njima dogovarate? Sa njima ide poseban konkurs uprave za šume, gde se prijavljuju u javno preduzeće Srbije šume sa listom nepokretnosti za besplatnu dodelu sadnog materijala. Obratit će se u gazdinstvu, donose list nepokretnosti, vidit će sa koleginicom koja je zadužena za te poslove, da se nađe adekvatno zemljište koje žele da pošume i dogovaraju te uslove za dodelu besplatnog sadnog materijala. Jedina obaveza je da pošume na terenu za tu parcelu za koju su ugovorili za sadnju za besplatnu dodelu i posle toga ide kontrola sadnje, obilazak terena. Vidjet ćemo se ti, ja, kad imaš vremena ovih dana, da malo govorimo o aktivnostima. Jel planirate još ovako neku akciju? Naravno. Svake godine radimo ove akcije redom. Imamo onako poprilično. Uvek smo raspoloženi da izađemo u susret i sami organizujemo. Naravno, sva udruženja, klubovi takođe nas zovu i izlazimo u susret. Ja imam jednu ideju da moja medijska kuća nešto pokrene, ali o tome ćemo ti ja da razgovaramo, neću da otkrivam. Stojemo na raspolaganju. Može. Spremni smo. Šta je sad? Sad je vreme ručku. Sad je vreme ručku. Pasulj. Pasulj je na meniju.